Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo ćufte u susu. Ali na malo drugačiji način, znate, malo drugačiji. Pola kila mlevenog mesa, idemo odmah, nemamo divana, idemo odmah na pripremu. Jedno jaje, malo soli, neće mi nešto su, malo bibera, kao i svakoj standardnoj kuhinji, i jelima, možete da stavite suvi zastor, ako vam to više odgovara, šta god volite. Ja ću staviti ovog puta malo belog luka u prahu, mada obično preferiram onaj pravi beli luk, jel? Ali sad ovo je na brzaka. Recimo jednu kašičicu praška za pecivo. I onda ćemo to sve lijepo da sjedinimo. Za ove fine domaćice, znate kako ja kažem, može lijepo da se uzme kašika ili varjača. Pa nek mišaju. Meni nekako nema ništa bolje dok ja to ovako ne iskontrolišem svoju ručno. Ko kako. Inače, ovo je ćuftice ili faširi ili kako kocko zove, kuglice, okruglice, se malo razlikuju od onog što smo navikli. S tim možete da li koristite nešto od juče. U to sve ću da dodam jednu kašiku prizle. I to je čisto, nema nikakve velike svrhe, čisto da bude onako malo krokantnije dok se bude peklo. E sad, ovo bi trebalo da ostoji neko vrijeme. Ja kao i za sve predlažem isto da napravite ovo večer prije, pa danas vam da kuvate. Ali ako nismo smislili večer prije, ili ako nemamo mogućnosti za to, onda bar jedno pola sata. Koliko stignete, šta da vam kažem? Malo ostavite da se to sve poveže i da se ti sastojci sjedine. Pa idemo dalje. Dok mi se ovo meso, kako ja volim da kažem, odmara, jel, dok čekamo, možemo umeđu vremenu da napravimo paradajsos. Jedan malo ređi paradajsos, ako ne znate kako se pravi, ja ću vam ovdje gore, ovdje negdje, metit ću vam ono da piše, pa vi možete samo da kliknete pa da vidite kako se pravi. Ja mislim da smo to pravili kad smo ringflaš kuhali. Znači, za to vrijeme ja sam sos već spremila i sad idemo dalje. Sada, ovo možemo na dva načina gledamo. Da, ali prvo, recimo da vam je ostalo pirinđa od juče. Pravili nešto i ostalo mi pirinač. Ovako, riža, pirinač. I ne znate sad šta ćete s tim. Postoji dva načina, lakši i teži. Prvo ćemo teži. Mada ja preferiram više onaj lakši. Prvi je da uzmete ovako malo mesa. I onda uzmete ovako malo pirinča. I onda taj pirinač upakujete u to meso da bi ono bilo u sredini. To je malo teži način. Ali ništa nije neizvodljivo. Znači, i ove su malo veće loptice. To onda, evo ovako bude. I kad vi to presječete, onda imate pirinač unutra. Jedino kažem, malo je veća i malo se teže peče i duže je, treba vremena. Ali evo, neka bude naša pokusna ovdje. Ne, ovdje mi se malo, da, progledala malo. Ovo vam primjer bi išlo jedna po osobi ili dvije po osobi, zavisi koliko ste išli. Za drugi lakši način, jednostavno stavimo pirinač u ovo. Sve će to pojesti i sve će to izmiješati u stomaku. I onda vam bude kao da ste sarme jeli. Jednostavno pomešamo sa ovim mesom. Jer pirinač je već kuvan. A šta da baciti? Tako, može nešto da se iskoristi. I znamo isto kad se iznese meso i pirinač da se svi uvijek grabe za meso. E, sad će dobiti jednako pirinač koliko i mesa. I sad kad smo to dobro sve ovako izradili, onda jednostavno pravimo ove kuglice, veličine kolike želite. Ja opet volim da to manje, onako finije. Ako vam se ovo meso lipi za ruke,
možete malo da pokvasite ruke ili da naoljite i onda to mnogo bolje ide na vama. Znači, pravimo loptice. Evo, loptice su gotove i nema to neke velike filozofije. Veličinu sami odredite, bitno je da ne bude jedna ovolika, jedna onolika, da budu tu negde približne veličine kako bi ih mogli peći. Ovo nam je ova svečana, roda gostinska. I sad ćemo da ugrijemo masnođu na kojoj pržite ulje, mast, šta već koristite i da idemo da pečemo. Znam da se to tako ne radi i da obično sve se ove loptice ubace u sos, pa kuvaju, ali meni je ovaj način i ovo mnogo lepše zato što nema taj ukus kuvanog mesa, nego ima mesa onako pečeno, dobije onu koricu lipu, a sve to onako u sosu, šta god lepo. Znači, idemo na pečenje. Kao što vidite, sos je već skuvan, malo ređi. I to držim sa strane i sad idemo da pečemo ove naše, kad se ulje zagre. Samo ću staviti ovu svečanu gostinsku, njoj će trebati malo duže. Samo ubacujemo, zato vam je lakše ovako kad na neku tacnu ih napravite i onda ste, samo ređete. Evo, neću pretirivati, a možda i hoću, ali opet neće se da stati, da, evo da, nema veze, evo i ovako. I sad lipo, znate kako mi kažemo, na jednu lipu kulturnu temperaturu, to je ona temperatura koja ste vi gazda, ne da ono vas požuruje, nego da vi možete polako da odreagujete u svakom momentu. Ako vam je teže da ispečete, možete uvijek mako malo da ih pritisnete od gore, kako bi one dobile onako, kako bi postale pljosnete, da ne budu baš prave loptice, nego pljosnete, pa ćete lakše okrenuti s jedne i sa druge strane. Polako pečemo i odmah posle ubacujemo u sus. I šta se onda desi? Dok ja pečem i pravim, dođu mi gosti i to je već gotovo. Ja kako pečem, te stavljam odmah u sos i pričam s gostima i uspuskao nešto vama snimam, ali ne uključim kameru i gostima miriše i oni bi da probaju. Tako da su oni degustirali ovo pre mene, ali za divno čudo sam sačuvala još koju, čisto da vam pokažem kako izgleda. Na muke je bilo i borba je bila jaka. Ali dobro, to je znak. Eto, mogla sam i njih snimiti da vam pokažu kako. E, sad se to baš dobro oladilo. Ali nema veze, ali ću vam ja svejedno pokazati kako to izgleda. Kad se ohladi, ovaj sos se malo zgusne. A usput je, ovu sam svečano sakrila. I sad ću da vam je rastečen, da vidite kako izgleda ona sa rižom. Onako, pola pola. Evo, sad ću vam to sve pokazati. Ovde ovako izbliza s mojom velikom glavom. Ovo je ova gostinska. Vidite kako lijepo izgleda, kao neki kolačić unutra, je li tako? Pirinač unutra i meso od gore. Bulja, fantastična. A ovo su ove u susu. Ove također treba da idu u sus. Samo smo ovu jednu probnu stavili. Znači, ako vas ne mrzi, onda možete tako da pravite. Jel da, da je? Šta god lijepo. A što miriši dobro. Sad idem odmah da vam probam. Mada sam ja već brcnula. I gosti su bili jako oduševljeni. Što god lijepo im je. Sad svi govore što god lijepo. Čujem da i u Nišu govore što god lijepo. Evo sad da vam pokažem i ova kako izgleda. Ovdje se vidi ovako malo prošarano. Znači malo mesa. Malo pirinča. I ovaj, dobit ćete mnogo više na količini ako stavite pirinač. Ladna sosa. Fantazija. Kombinacija ukusa. Nešto izvanredno. Bome, nije ni ovako prohlađeno. Loše, ja se uvijek ispečem kad vam probam, ali ovako mi je baš odlično. Možda se pogreje,
sutra ako podgrevate, malo nalijete vode u ovaj sos, da se, pošto se on zagustio sad, da se to malo onako razvodnje. I možete imati ručak. Vidite koliko toga ima, bukvalno njih troje je jelo i još je ostalo za možda još troje. Dobro, oni su kao degustirali, su došli sa večera. Tako da, toliko za sad od mene. Sa ovim receptom pravimo svi ovo na neki svoj način, ovo je moj način. Probajte pa mi javite. Cenim vaše komentare, znate to. Toliko za sad od mene ovaj put, pa se vidimo i gledamo sljedeći. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.